Deljenje brojem 4 i brojem 8. 4 podeljeno sa 4 je 1, jer je 1 puta 4 jednako 4. 8 podeljeno sa 4 je 2, jer je 2 puta 4 8. 12 podeljeno sa 4, 3, jer je 3 puta 4 12. 40 podeljeno sa 4 je 10, jer je 10 puta 4 40. 24 podeljeno sa 4 je 6, jer je 6 puta 4 24. 28 podeljeno sa 4 7, 7 puta 4 28. Deljenje brojem 8. 8 podeljeno sa 8 je 1, jer je 1 puta 8 8. 16 podeljeno sa 8 je 2, jer je 2 puta 8 16. 24 podeljeno sa 8 3, 3 puta 8 24. 32 podeljeno sa 8 4, jer je 4 puta 8 32. 40 podeljeno sa 8 je 5, 5 puta 8 40. 64 podeljeno sa 8 je 8, 8 puta 8 64. 72 podeljeno sa 8 je 9, jer je 9 puta 8 72. 80 podeljeno sa 8 je 10, jer je 10 puta 8 80.